A prego što pređemo na sam video, kad će motori motoraša? Kad će motori motoraša? Kad će motori motoraša? Ej motoraš, kad će motori motoraša? Zabratite brata na Instagramu. Ha! Evo nas ljudi opet. Ne znam zašto, ali generalno serijal koji se najviše traži na mom kanalu. I šta god izbacim, uvek se u komentarima nalaze komentari tipa ovo što ste malo prečuli. Znači kad će motori motoraša, tako da evo nas ponovo. Danas želim pred sebe da dam malo veći zadatak. Da pogledam što više vaših motora, da svakom da neko mišljenje komentara, što brže, kraće i da bude nako, da ne bude klip predug, a da pogledam što više motora. Tako da evo vidite sad, ovo su mailovi. Danas ćemo da pokušamo da pogledamo 50 vaših mailova, tako da krećemo redom. Đorđe Risti Vojović, Quad Hammer 125 zadnji deo sa modom da se zavari. Ajde, pogledamo. Ljudi, nemojte, evo, kakva je ovo slika? Nemojte slikati, molim vas, u mraku. Znači, želimo da vidimo svi slike, želite vi da se vaš motor pokaže što bolje. Ovdje se ne vidi, vidim nešto malo u pitanju, ali ne mogu sad ništa vidjeti zato što u mraku. Ljudi, ajmo, uzbiljite se. Svaki čas za tebe i hvala što pozdrav slike, ali sljedeći put slike je po danu. Kaže, Ivan Zidarević, nova 125 km na satu. Opa, 37.000 kuna plaća po diskusiju Hrvatska, to je 37.000 kuna. To je negdje oko 4.900 eura, ako se ne varam. Ljudi, ako mene svi pišete da pričam u evrima, da bismo svi razumeli, ono, i koji iz Srbije, koji iz Bosne i Hrvatske. Tako da ja molim vas i vi isto, ono, šta tražite mene, radite to i sami, ono, kontate. Znači, da pričam u evrima, da svi razumemo. Znači, pa da mi to pogledamo iz te slike. Ova svjetla su brutalna. Brutalno izgleda. Svaki čas tebe i hvala što ću poslao sliku. Kaže Ninja ili Ninja, Yamaha iz 85 2007 godišta, vidimo, opa, ima čak i drugara, verujem da su ono uvek neka ono prepirka, to jest ono drugarsko bockanje, ko šta vozi, znaš ono, Japan i ovdje Evropa, to jest Austrija kad te... Svaki čas za tebe i hvala što ću poslao sliku. Kaže ima Mito 95 godišta, vraća na ovu fabričko stanje, nove gume komplet farba na sve felama, nove ploče su stavljena sve SP grana i full power cilindri rađena glava generala, još dosta toga da ne duži više. Ok, možda, ovako način neko kad napiše nešto smisleno, može da se duži, nije problem. Ja sam slab na ovaj motor, ja sam vozio ovaj motor, vidimo da je dečko ovdje ugradio ledice, to mi se vam sviđa. Mada, generalno ovakav fari ne treba, zato što ono, ovo je pečat i Ducatija i Kajive iz tih 90-ih, znači te dve kockice, dva kockasta fara. Svi, znači ovaj motor mi sviđa, možda čak i najupravljivija i najzanimljivija 125-ica za vožnju po krivinama koju sam nekad vozio. Upside down vidioške napred i Brembo koji koči, ubija. Moja je bila 2002. godište, ali znači koliko se ja sjećam, taj Brembo napred me dva puta išu po onako iz zajebanih situacija, zato što brutalno koči. Možda najjača kočnica u, znači to je 125. Svaki čas tebe i hvala što poslao slike, motor je brutalan i drago mi je da je to za to godište tako lijepo očuvan, da se brineš o njemu, da si ga vratio to zvanje, svaki čas. Sljedeći kaže Joker, a u Joker je ovo slao, ja ne znam koliko puta, brate, ali pogledat ćemo opet, nije nama problem. Ovo je, šta je ovo? Da, kao svaki ZXR 2004. Ovo mi je bolna rana, znači ovo je za starija škola, ono stara škola, ali ne znam, nekako retro to promenio me. Kle 522, Honda NSR i TZR 125. Znači ovo je TZR 125, prilično ružan auspuh ako moram primetim, ali Honda NSR nema to, ono, ne može. Uvijek mi udara na emociju. Kle, isto lep kle. Sviđa mi se ove harmonike na vilama, to mi je ono brutalno. Ali NSR, joj. I da, oj, ljudi, ovo mi je nešto prebrutalno. Iako je to, brate, ono koje je 26. godište staro, brate, ali retro. Šta mi je najjače, brate, ovaj spoiler na repu motora, Kawasaki, genijalno, mala stvar, ali pogledaj, vi taj spoilerčka vidiš, ne znam zašto, ali meni je to brutalno, na primjer. Okej, i ovo je brutalno, izgleda ako bezobrazan, namrgođen, ali... nema dušu ko što ima ovaj. Ovaj mi motor ima dušu, bar meni. Svak čast i hvala što ću poslao sliku. Idemo dalje, kaže Vida 93, Thomas Appen 6, 84. godište, pa da mi to pogledam, opa! Pazi što se uštelio boju mora i boju motora, bruta. Ali brat se vozi, vidi, ovdje priča skroz, ovdje je malo otišao dalje, da onako vidi sa uzvišenja. Opa, ovo je bezobrazno. Ovo je ono bike porn, ako možemo tako da kažem. Brutalno, gdje je ovo, brate? Ovo je Hrvatska, rekao bih. Ali napiši dole, uglaš klip, napiši gdje, ono, svak čas s tebe, slike su prebrutalne, hvala se poslije. Nikola je to Grido 2050. Brate, mala slika, još je mudna, ne vidim ništa. Ali svaki čas da bih vaš poslao sliku, sljedeći put pošalji
malo veće slike, bolje kvalitete. Onda NSCR, a nemojte me tamo gdje sam najtanji, jo. Zapratite brata na Instagramu. Ovo je zanimljiva kombinacija boja, ova žuto, žuto, sivo, crna, šta li je. Jako je zanimljiva kombinacija boja, lepo, motor je ono očuvan, brate, još sve fabričko stanje koliko ja vidim. Svaki čas tebe, hvala što poslali koji brutalan motor imaš i ono, 2004. To je tamo 16 godina, kako sam ja počinjao, brate, joj, kako me udarate na emocije, jebim li vam, čita. Želim vas pustiti da se obavezno prijavite na kanalu koliko još uvijek niste. Sprint Pulsar 2, 2010. Ja sad to dva, ali to kao 200, ajme lonca, druže moj. Odlično, pazi evo, stiker bomb. Meni su meni taj ono fazon ok, brate, nikakav problem, stvarno, to mi se sviđa. Crvene spok spins ovdje i... Okay. Jedno što mi nekako ne ide to sve zajedno, još ovdje su ovaj fabrični nalepnici, znaš, da ovdje skroz crn, pa ja ide možda nekako. To je ono samo moje mišljenje. A, led su tu, čekaj, i žmigavci sijaju kao pozicije, brate, ovo je cool, nisam vidio sada. No, vlanac je tu, to je to, brat ulaže, brat održava, imamo aservis ovdje, ove ručke, ma brutalno, brutalno. Svaki čas tebe i hvala što poslao sliku. A prego što pređemo na sam video... Milan Jurganović, ćao bure za evo mog domija, imao si prilike da ga vidiš uživo. Da, ovo se vidio uživo, brutalno se čuje motor, ide na točak, brat, znam brat, malo, brat malo vežba. Tako da, da, Milan Jurganović, zapratite ga na Instagram, na YouTube-u, ima također dečko kanal, nešto malo snima. Zapratite ga tamo i to je to. Svaki čas tebe i hvala što si vidio sliku i nadam se da se vidimo, da se družimo ponovo. Zapratite brata na Instagramu. Stefan Kos kaže, Yamaha DT125R, evo Buras, šaljite moju Yamahu, predloži šta da uradim s još... Da okrenem slike, znači prvo da okrenem slike, ali to je to. Znaš, evo sad, vidi, motor je ono fabrika, stvarno očuvan, vidi se na slici da očuvan, šta bih ja možda dodao lično. Spoke spins, plavi spoke spins na ove, na žičane felne, nekako, baš mi brutalno izgleda kako da spoke spins stoje na žičanim felama, tako da to je moj predlog, eto, zato što je motor je u fabričkom stanju, nema šta, brat. Svaki čas tebe i hvališ poslušao sliku, eto, javi ako poslušaš moj predlog, to je spušao. Marko Medven, evo moj EKG, plan je 25, 2-13 kg, Brembo kočnici, protočni auspuh i na novo prelakirana, pozdrav iz Hrvatske. Prvo, boja ne, boja mi se, iskreno mi se boja ne sviđa, ali vidi ovo. Boja je kao boja, kao da si u isto vreme farbao ovu grtalicu ovdje i ostalo ti farbe pa si ufarbao motor. Ne sviđam. I meni iskreno, ova boja na motoru ne. Ova boja može proći na Kawasakiju i to je to. Na Kajivi. Ali pazi što braća obojice imaju ovo kao hromirano. Sad napiši mi, je li ovo folija ili šta si s ovim radio? Znam da je taj deo fabrički plastičan i crn. Sad, reci mi da li je ovo folija ili šta, ne vidim ovako iz daljine, a nema nijedna slika gdje to se bliže pokazuje, ali ono, očuvanje motor, to se vidi, pruženemo ljubavi, ali eto, jedino, i daj, ovo mislim, znači, ovo sedište u dve boje, ovo smeđe, meni se iskreno ne sviđa bez ljutnje, ali svaki čas tebe, hvala što si poslao slike, i da, napiši mi da li je ono folija ili šta je o pitanju. Kaže, Majda Dedović, pozdrav motora, što je motor sam dobila na poklon, da ja dobio neke motore na poklon, to je bilo dobro. Tako i očuvan iza moje godine je dovoljno način, još uvijek ne vozim na javnim putima jer nisam punoletna. Ovo je neka motorašica, svaki čast, ali vozim u svom selu, naravno uz nadzor odlazim. Nadam se da će jednu godinu imati i bolje ići na duže vožnje. Nadam se da ćeš da ostvariš svoje snove, sve pohvale za to i samo napred, da vidimo skuter. Ovo nisam vidio, gledaj napred kako je rešena ova viljuška, ovo mi je jako... Ovo je mono viljuška napred, nisam vidio ovaj motor, ali okej. Koje su ovo tabli? Uglavnom svak čas tebi još imam želiti da se ostvare sve svoje želje, da istraješ tome i da u budućnosti uživaš u vožnji većih motora i dužim turama i sve to. Svak čas tebi, hvala što... Zapratite brata na Instagramu. Kaže Stefan Jokić, Kawasaki Z800, Banatsko Karađorđevo, veliki pozdrav care. Da mi to pogledamo, opa, u male su slike, žao mi zbog toga, ali brutalan je motor. I obe su bukvalno sa iste strane. Vidimo da je ovdje ima dečko i bočne kofere, to je bisage, da putuje negdje, vidimo Krapović, full carbon, ajoj, mogu znati kako se čuje. I rekao bi čak i da je sedište nešto kastomizovano, znači dečko vidi se da održava taj motor, da vodi računa njemu, da ulaže u određene stvari, da ih malo personalizuje taj motor, to mi se sviđa, on uvijek sva podrška za to. I svak čas za tebe, hvala što posao slike i kažeš veliki pozdrav care, veliki pozdrav care za tebe. Tomo su srcu guram, uz vrduga guram, Tomo sa 3.40 vuče odlično. Vozi ga dječak koji ima 13 godina, okej, ali kako si uspio da ofarbaš ovaj točak ovdje, gumu? Okej, to je to, znači ovo je ona baš klasika, vidi se da je nešto ovaj, da je sređen, da je ofarban ceo, ovo je žuto, ovo je crno, sviđa mi se,
Ja bi lično presvukao ovo sedište, ali to su samo ja. Odličan je motor. I za dečaka od 13 godina više nego dovoljno da se na tome naučiš i da onda polako kreneš sve kako treba. Svaki čas za tebe i hvala što si poslao sliku. Kaže Slađan Cvetovski, ovo je, znači, možemo da zaključimo da je Makedoniju u pitanju. Ovo je, šta je ovo jebem? Ali ono, lepa je priroda, vidimo da znači da se vozite, da izbjegavate gradske gužve, da se vozite kroz prirodu. Uvijek podržavam to. Svaki čas za tebe i hvala što si poslao sliku. Yamaha DT-125 godište, ali je malo prepravljena da lepše izgleda. Uvijek podrška za to. Ima i video pogledaj. Ne mogu video, izvini, molim te. Veliki pozdrav za motoraša, veliki pozdrav za tebe od motoraša, pa da mi to pogledamo. To je to, to je to. Da vidimo da je malo znači novija stavljena ova. Ovaj, novi far. Lepo izgleda, lepo izgleda. Vidim da se vozaš. Ajde, brate. Brutalna slika. Vidimo da imaš i društvo, dobro. I to je, o, vidimo da se vežba i da se vežba ovaj na točak. Moj savjet, bar ono, zaštiti kolena, ne moraju biti podsepane farke, brat, kada ono, dižeš na točak. Neke rukavice, jebi ga, brat, omakne se svakome da na točku da malo pobegne. Tako da bolje sprečiti nego liječiti. Svaki čas za tebe i hvala što ću poslao slike. Balkanski gamer, kaže, dobar motor, nekako ima 11 godina. 11 godina, da, ovdje top i više nego dovoljno. Možda čak i previše, ali ko sam ja da sudim. Svaka čast za tebe i hvala što si poslao sliku. Ne, vi nemojte slati bez ovaj, bez slike, bez teksta i bez ičega. Vidimo da je ovo pitanje onaj NRG, ja bih rekao, jeste NRG Extreme. Još stare tablice su tu u lepom monostanju, skroz korektno, ali sljedeći put bar napišite nešto. Svaka čast za tebe i hvala što si poslao sliku. To vidimo, kaže Honda NSR125, jako dobro očuvana, promijenjeni semerin, zilančanici, lanac, vizir, u planu su nove gume, prešao 55.000 i radi kao sat. Moja je kad sam kupio moju, imala je 59, da, 59.000 km, kad sam je prodao imala je 73, toliko je sjećan, znači to je koliko sam napravio 45.000 za godinu i po dana sa njom. Ovo, opet ova boja koju smo imali malo pre, lepa je, stvarno mi se sviđa, ne znam zašto moj nije imao ovako ovo okolo. Da li to, ne znam da li to nešto pravljeno ili neka serija imala tako. Da vidimo, opa, brat je stavio ovaj... ovu tablicu na preklop, na NSR, ja sam to želio, ali jednostavno u to nekad sam ja vozio. To je ono kad naša je bila nepoznanica, nije bilo toliko toga, nije bilo nigdje da se kupi. Ovaj, nije čak bilo ni neto kako se pravi, tako da davno je to bilo. Svak čast tebe i hvala što si poslao sliku. Zapratite brata na Instagramu. Evo moj Spitfire 2 iz 2002. godine, na njemu je Janelle Auspuh, ali nisi poslao sliku, jebi ga. Ne mogu da kažem svaka čast, kad nisi poslao. Evo imamo još jedan Spitfire 2. Da pogledamo. O, dobra boja, sviđa mi se bojica. Dobar, nemam zamjerke. Peugeot Spitfire 2, nema šta pričamo, znaju, svi znaju taj skuter, znaju čemu se radi. Svak čas za tebe, hvala što poslao sliku. Patrik Galina, da vidimo, šalje slike svog KTM-a. Reč je o KTM SX 2015. godište. Na motoru je jedna dijelova odstupa od fabričkih. Na motoru je stavljena Athena klip u kombinaciji sa VH1 glavnog cilindra, izvlači maksimalnu snagu u 25. Iz originalni top je zamijenjen sa Pro Circuit. Koji bi znači HDS prednjim loncem proizvodi perfektan zvuk, osim toga na motore komplet ovjeso je vešanje, odnosno prednji i zadnji amortizeri su reparirani i atestirani u Vlaru u Nizozemskoj. Brate, ono, brat je upucao, paraj motor svaka čast. Ali vidi predele gdje se vozi, ajme. Motor je brutalan, nema šta da pričam o tome, brat. Još sa ovim svim što si uradio, ono, to je nešto što je još daleko bolje od onoga što je izašlo fabrički iz KTM-a, ali brutalno izgleda. Ovako nešto bih volio da imam kao drugi motor, stvarno, ono, nekad kad mi dođe, ono, dosta svega da odem u šumu i brap. Zapratite brata na Instagramu. Znate kako to ide. Ma, da, brat je romantičan. Čekaj, gdje nestalo. Brat je romantična duša, izveo malu da joj pokaže nešto. Svaki čas tebe hvala što poslao sliku, vidim da uživaš u ono mogućnostima koje ste se družili. Tako treba u životu, tako treba. O, video, pogled je brutal. Svaki čas. Yamaha DT Kitna 90 2009. godište. Mislim znao da se pravilo tada, da se zvale DT i dalje. Svaki čas tebe hvala što poslao sliku. Branimir Bauer, ovo vidimo, tu je GS 1200 Adventure 2016. Sa dosta opremu jer putujemo sa njim i kampiramo. Honda Silverwing 400 automatic scooter 2010. Za drugi motor za po gradu, savršena i za duže ture, odlična prava krstarica. Tomo napenjaš se za po selu za sladoled ići kupit, pađo NRG 50.
za pokruh, jer Tomas ne može vući mene i kruh. Ne može i ovci novac, dobro, inače, BMW je kronostatin i od vas je rotana moja, imam 15 godina, tako sam položio zajem. Ne, veze, polako, polako, pa da... Da, ovo je novi NRG, brato, nisam ni vidio nikad, ali da, gledaj koliko je moćan, mamicu mu, moćan je, ali brate, skup je kao crna zemlja, ali vidi, burac, kofer i još, kofer na kofer, a u tom koferu još mali kofer, brutalno je, brate, ne, više da kažem, svak čast tebe, hvala što se poznao sliku, ono, još malo, da si menjaš tatom, da uzmeš tati motor. Motne. O, udara tebe ponovo gdje sam najtanjiji. Honda NSR, šta da vam kažem, nema šta da se spominje tu, brate. Nema šta, bukvalno nema šta da se spominje. Crna, ne sjećam se full crna. Više voli, više sam za kombinaciju da ima nekih boja, nekih nalepnica, bar da koji stupaju, ali svaki čas tebi hvališ poslije. Pozdrav motoraš, ovo je, evo mog motora u pitanju je Z 1140 konjskih snaga, brate, kao svaki nikad nije štedeo na konjskih snagama. Leo Vinci godi, inače uskoro planiram da se bacim ja na motovlog, a no to nije tema, srećno ti u tome. Brutalan, gledaj auspuh. Možda mi je ovo čak najlepša kombinacija sivo, to je ovo kao hromirano i karbonski završetak, to mi onako baš sviđa. Ma da, brašo moj. Još da je slikao brat da ga je pokrio. Urči se da ima cradu, svaki čas tebi hvališ. Evo kaže Dime, ono je što zanimljivo. Evo moja hondica, Raiden Fario i rep i par nekih kozmetičkih dodaci, ali sve je to u procesu. Nekad je fabrič nije prerada. Da, ovo je znači Honda NSR 25 Raiden. To je znači, to je zapravo naked verzija od NSR-a. Prednji kraj je fabrički skroz. Ok, ja mislim, fali mu ovdje cevka ide ovako tu, još ima neka plastika, završava se tu zapravo, koliko se sjećam, ja mislim da je. Ima ovdje malo duža cev ide. Ok, rep je skinut, ovo nije fabrički ovaj crash bar, ali da, to je motor zapravo fabrički. Nije ono kao kad se neko slupa pa skine napred sve i kaže jebi ga naked burac, street fightere. Veoma retka kod nas, znači na Balkanu generalno, Raiden je jako, jako redak bio. Ok, ljudi, htio sam da pređem svih 50 sa jedne stranice, ali bukvalno nije bilo moguće, tako da, izvinjam se, nisam ispoštao svoju reč, ali odužilo se. Brzo sam pričao da bi što brže stigao, što više stigao, ali nisam jebi ga šta se radi. Hvala svima koji su poslali sliku. Zapratite brata na Instagramu. Izvinjam se onima kojima još uvijek nisam pogledao, pogledat ću, ićemo sad, znači gledat ću bar jednom nedeljno da izbacujem motore motoraša. Sad vi meni recite, znači za taj stream, pisali ste svi prošli put da želite da pravimo stream, ne znam kojim danima da ubacim stream, da li je bolje vikend ili je radni dan, možda bolja opcija, pišite, da li vikend, da li radni dan i vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi motora motoraša, do tada. Zapratite brata na Instagramu. Uživajte u vožnji, nosite opremu i vozite oprezno. Vidimo se na drumu. Ćao! A prego što pređemo na sam video... 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.